Sve ono što su Vrščani do sada navikli da kupuju na otvorenoj zelenoj pijaci, povrće, voće, mleko, sir, jaja, cveće i drugo, u narednih dva meseca moći će da pronađu u objektu nove agrikopijace. Nalog za preseljenje nisu svi trgovci dočekali sa oduševljenjem, pa se među njima može čuti dosta negodovanja. Ipak nisu bili raspoloženi da to kažu i pred kamerama, a njihove kolege koje su pristale na razgovor imaju drugačije mišljenje. Ovdje je jako divno, lepo, udobno. Čisto, sve najbolje, šta znam da kažem. Nije vam bilo problem da se preselite? Nije. Pa šta možeš nešto da radiš ako neko ne reziva? U uslovima smo zadovoljni, kako 21. vek, pijaca, uslovi su dobri, znači nema hladnoće, nema se mrzne roba kao tamo, znači u zatvorenom prostoru ima klima, ima sve. Već sad jeste da je obim pijace manji, ali vidjet ćemo nekako će sve to da se u buduće vreme nadomesti, pa... Ja se nadam da će da radimo ovde dobro. Danas smo prvi dan ovde, prezadovoljni smo. Ovo je nešto na evropskom nivou. Nije vam bilo problem da se preselite? Nikakav problem. Samo je problem sad malo da se razradi ovo i ništa više. Da mušterije dođu da naviknu i ništa više. Inače, uslovi su fenomenalni. Voleo bih pravo da vam kažem i da ostanemo ovde. Ne do marta, nego i za dalje. Svakako su uslovi bolji, pa i zbog, znači, samo zbog toga. Če da vidimo jedino mušterije, znači da bude, je leće, to je sad... Druga priča. Uslovi za rad na agrikopijaci svakako jesu bolji nego na otvorenoj. Objekat je klimatizovan, ni kupci ni trgovci neće biti izloženi kiši, snegu ili vetru, a i roba će duže trajati i neće se kvariti. Ipak, zbog ograničenog prostora u zatvorenom delu agrikopijace, prednost pri dodeli tezgi imaju samo trenutno aktivni prodavci na zelenoj pijaci, a manja raspoloživa površina, koja je i jedan od razloga nezadovoljstva pojedinih korisnika, zahteva veliku pažnju pri procesu dodeljivanja tezgi, kako niko od njih ne bi bio oštećen. Zato što imamo manje tezgi nego gore, manje prostora, manje kvadrata nego gore, trudili smo se da uzmemo u obzir sve one aspekte od vremena prisutnosti kod nas na pijaci, korišćenja prostora, revnosnosti u plaćanju, količine robe s kojom se radi, da nikog ne oštetimo. Kažem, ko je gore imao 3, 4, 5 tezgi u korišćenju, ovde mu je dodeljeno dve maksimalno, ko je gore radio na jednoj do dve tezgi, ovde mu je dodeljena jedna i imam utisak da nismo nikog zaboravili. Što se tiče plaćanja zakupa, do marta 2016. se neće primenjivati predviđeni cenovnik usluga agrikopijace, već je kao prelazno rješenje odlučeno da se zadrži isti model naplate kao na otvorenoj pijaci. Dobar procenat naših komitenata su oni sitni seljaci, mali poljoprivredni proizvođači koji su prisutni samo subotom. Varijanta da se potpisuje ugovor na mesec dana i da za mesec dana postoji obaveza plaćanja koja je na nekom nivou od 15.000 dinara, za te ljude ni malo nije primamljiva. Znači, to je neki model koji možda lako funkcioniše negde na drugim mestima. Mi smo baš zbog toga da ne bi se ogrešili o te sitne proizvođače koji je jedan dobar procenat naših komšija snabdeva zelenjavom, primenili potpuno isti model plaćanja kao što je tamo. Agrikopijaca biće otvorena svakodnevno od 6 do 20 časova do 1. marta 2016. godine, nakon čega će biti razmatrani načini daljeg poslovanja oba pijačna prostora.